Znaš, sine, ne valja ti to što toliko piješ. Pa nije u redu da budeš alkoholičar, a mlad si još. Evo, na primjer, staviš pred konja kantu vode i kantu rakije. I šta će on popiti? Pa će li vodu valjda? Tako je. A zašto? Pa zato što je konj.